E sad imamo jedno pitanje. Koji je danas datum? Danas je 13. 13. maj 2020. Danas je nečiji divan dan. Evo, krećemo da vidimo šta kaže Televizija. televizor. Što javljaju vesti? Vesti. Ćao, Viki. Srećan ti rođendan. Da si nam 100 godina živa i zdrava. Mi smo malo spremili tebi jedno iznenađenje. Malo da se potrudiš kako da stigneš do svog rođendanskog popa. Ti ćeš da skupiš ova 4 crvena papira i kad ih spojiš, tu će ti biti rešenje gde se nalazi tvoj pop. Pa ajde da krenemo. Znači na 4 strane Nju, nju. ideš, tražiš ova 4 crvena kartona, i kad ih spojiš ideš do petog, pet je tvoj rođendanas i na petom mestu te čeka rođendanski pop. Ajde. Prvo Slušaj sad. pitanje, gde stojimo i Bogu se molimo? U tom delu ti je prvi crveni karton. Ajde, nije li potreš, nije to teško pitanje. Gde? Gde se molimo Bogu? Gde stojimo kad molitvu čitamo? Ajde, stani tamo Jesi našla? i čekamo da vidimo da li ima Okej. tu. E sad tu pogledaš sve, da li se vidi negde neki crveni karton? Ajde, penji se gore i to je Bravo. Evo, mogu pogledati. Znači, prvi si našla, e? stavi ga ovde na stočić, idemo dalje. Skuplje drugi. Ajmo da vidimo. Slušaj sad zadatak. Ajmo, sedi tu. Bravo, Viki, vidim da si našla. Idemo drugi. Drugo pitanje. Drugo pitanje glasi, ko je zadužen da u kući nemamo ni jednu mrvicu i da sve uvek bude čisto na tepisima i na podu? Idi, nađi taj predmet i to tu te čeka odgovor na drugo pitanje. Ko je zadužen da nemamo dole ni jednu mrvicu? Čime? Čistimo. Čime mama i Čime tata? usisavamo? Zaboravila sam kako se to kaže. Usisivač, a važno je da znaš gde stoji. Znam! Pa to mi treba! Je li ima crveni karton? Daj ti malo bolje pogled. Duš. Vidi stavi dva i da vidimo šta papa dalje kaže. Našla si. Bravo, Viki. Idemo na treće pitanje. Pronađi najvišu tačku u tvojoj tarinoj sobi, tu te čeka treća zagonetka, treći crveni karton. Ajmo, najviša tačka, to znači visoko, ko je visok. Šta je najviše u tvojoj sobi? Bravo. Trebala sam da ostanem i da ga vidim. Ali ne mogu da ga dohodim, samo ako se Popni se, popne. Popni se, pa šta ima veze, popni se. Pa sve ti. Haljine. Ajde. Što se ja plašim? Pa nemaš čega. Skoči ovamo na krevet. Neću. Dobro. Idi nosi treći, jel? Nosi treći, jel to sve? I koliko treba? Koliko treba? Još jedan. Samo da ne bude obeć mjesta. Pa ti si Viki, super. Idemo dalje. Poslednje pitanje.
Na šta mama glavu stavlja kada joj se spava? Na jastuk. To je posljednje četvrto pitanje. Ajde, Viki, spod. Evo. Bravo, Viki. Ajde da spojimo sve. Ajde, gdje je jedan? Gdje je jedan? E sad, da, ćeš ja da ti pročitam. Koji je ovo broj? 1, 2, 3, 4. E sad ću da ti pročitam šta ovdje piše. Slušaj dobro. Ispod bele fotelje ispuni ću želje. Tvoje. Tvoje. Dobro, ide ispod. Ovo nisu pustili. Ne. Držimo ti palčeve da nađeš rođendanski poklon. Puno te volimo ti. Ćao, Viki, vidimo se sljedeće godine na 6. rođendan. Nije više zanimljiv. Čekaj, prezaš mu lepo. Ko je to iza veza, to je ko ja? Mama. Mama. Od čovor. To si tako jako. Pa nisam rekao ti si zanimljiv. Ne. Daj. Kad hoćeš i koliko hoćeš. Da. I? I šminku. Pa vidi kako je. Evo ti ćeš kao ova devojčica da je šminkaš, da je češljaš, da je praviš frizure. Može? Da. Ajde neću sada to, nego hoću ovo. Čelite da želeš. Da. Ajde da se odjavljamo polako. Srećan, srećan rođendan od svih nas. Ćao, Viki. Viki, čao. Covida. Covida. Maska i sve. A ko ste vi, izvinite? Mi ovdje mlade ispod 25 godina ne primamo. Ovo je privatna žurka, izvinite, gospođo. Gospođica. Moja će prvog juna smešta. Šta je to? To je za mene, Viki, ti si pogrešila. To su baba i tak i meni donile. Ne tebi. Šta je to? Ma čokolada jedna. Ma nije. Opet neka šminka. Pa se muči, dete. Pa ne, samo pusti, molim te. Mi ne gledamo ni Parove ni Zadrugu. Ja, to je za mene. Pa ja volim roze. Kako ste znali da je to za mene? Ne, to je za moje devojčice. Ja, kako je dobro. Vidi po. Pa se namuči dete. Pa ko te učio divčo divlje da budeš tako? Ja volim poklone. Ona voli poklone. Ja volim poklone. Roze naočare. Vidi sad, ima još. E, daj Jelinu kovertu isto da snimim. Ima broj 5. Samo zatvori sve. Šta je to? Wow! Yeah. E, ovo je, ovo se zove najbolji, najkorisniji, tako je, najkorisniji poklon. E, ovo je to. Ajde da vidimo. Otvori ponovno da vidim kamera. Pokažu kameru broj 5. Prvo pokaži kameru. Ja? Čekaj, spori, Viki. Da vidi, tata nije snimio. Tako, iskrivi još sreću glavu, ako može. Ja imam dva puta rođendan. I para imam.
Ima para pet. Ovo je već previše. Jelo, ovo već nema smisla. Para ima pet. I para ima pet, pa nemoj. Ali ovo je pet i nula, jelo, za nulu si pogledaš. Čekaj da snimimo. Viki, srećan rođendan, ljubite i voli jela. Ovo ti je najbolje, računaljkica. Ćemo da stavljamo sve ovo sad na... Da nađeš gde. Znači, ovo srce si ti i ti moraš da pratiš ove strelice. Ajde, znači, staneš ovde. Dođe ovde. Tu i izvali. Izvali. Sad idi. Ne, ovako. Ajde, sad. Prati strelice. Ovde si ti i sada moraš da ideš ovde. Tako. Ne. Dobro je, pusti. Ne, idem na. Daću ti ja ove novine što sam kupio, ostavit ću ti ovo su današnje. Ja počitam, daću ti. Pusti! Imaš kurir i ovaj nov. Kurir, više čitam. Pušter ti ulazi. Dobro, obje ću ti ostaviti. A bosa skine. Nema vez. Priskači, skoči. Ma neka nek se bosa skine, bre, tako je toplo. Duža, da papi. Da ove papi. Ali negde ima i kurir. Ne, negde ima nešto. Uđi unutra i vidi da li možeš da vidiš nebo. Pazi! Ne vidim. Malu glavu. Vidim sada nebo. Tu negde moraš da nađeš nešto. Hajde, traži. Ne znam. To je moja kuća. A ne možeš da vidiš nebo, da? Pa gledaš ovde gore malo, tu lepo. Vidiš nebo. Šta je to? Znači. Ne znam. Wow. A ćemo sledeći. Te vidiš pape? Pa evo da pape. A? Šta je to? Pec. Pa to za mene poklon? Ne. Wow! Kako ste mogli to da... Čekaj, ispravi da snimi, Viki. Ja sam to napravila za tebe. Kako si to uspravila? Ajde, taki, Viki, pročitaj ovo. Šta piše, Viki? Ana. Viki, srećan. Rođendan. Volite tvoja komšnica. Ana. Ana. Ana i srce, Viki. A ovo? Pa nisi ti Viki dobro potražila. Ima nešto. Potraži ga. A malo na desnoj strani. Vidi! Frozen sličice. I prašljivo. Samo sam ti jednu kupila, nisu imali. Pa dobro. Da se sakrije. U fotelju, ne? U fotelju. Pipa fotelju. Ja. Još? Da. Wow. Ne možeš slušaš zeku, ja. Šta tu piše? Volite tvoja seka Taki. Viki. Čekaj da vidimo. Srećan. Otvori srce to belo. Srećan. A ko je ovo broj? Pet. Bojda pet. Ti ga otvori. Aha, sam pokaži. Wow. E, to za mene poklon? Šta je to? Telefon. Telefon. Ja, ovo mislim da znaš šta je to, sve to sladilo ima. Šta je to? Ja, vidi knjigica, ovdje gumica. Pusti papir, ne. Dođe, dečko. Ja što ti znaš?
Da li je to ova? Jeste, jeste, bravo, pokaži. Wow, šta je to? Hemijska. Da li je to? Da, pokaži. Vidjela be. Ja. Da vidimo šta je tu. Tu! Dobro, evo da ti pomognem, tu nije. Da vidimo. Nije. Šta je to? Nije to za tebe, da nisi za rođenje. Nije to. Tu je znači! Šta je to? Bojanka. Nije Bojanka. Bojanka, vodene boje, Bojanka. Da vidimo šta je to. Da sam to dobila. Neke igračke. Šta je to? To je vajde mali trol ili nešto. Šta je to? Ne znam. Šta je to? Gde je odnesto? Gde? Evo ga, osvojilo je. Ne. Koga svojilo? Ovog si valjda. Nisi. Ne. Ne, ne znam koga je. I ovde, evo. Ne znam koga je osvojilo. Nekog žutog si. Evo, mislim da si ovog. Mislim da si ovog. Meov. Dobro što je meov. Da vidimo. Kako je moja kosica? Meov. Ima zeleno, ima naranđasto. Ima... Backstage. Da vidimo kako je u backstage-u. Ljubav, težak život nas u Roševići. Onda, ko je pravio rod? Ko ima tjesti na sve? Tako je. Ko se ovde mučio? Eto, imamo. Korpus delikte. Znači, snimi kecelj. Kecelj. Nije toliko drago. Vikicićeva. Ko je pravila? Ima i pileće belo. Taribatak, taj. Taribatak. Može i belo. Drži tanje. Ovo je djel. Da, domaćice, moram. Pijem sad u tvoje drago. Ajde, pijem. Kad ti budeš imao 100 godina, svakome detetu i od familije i unučićima napravila sam tortu, ovako, 1, 0, 5, da, evo sad sam Vikici 5, idećeš, a ti kad budeš imao 100 godina, lako mi je to, 1 i 2, 0, nećeš to da ću. I napravit ću, ja je rolat najlekši. To tebi. 1 i 0. 100. I lepo, lepo ćeš tu. Pa ćemo nadraviti, Bože zdravlje, bit će vina i rakije. E, ajmo živjeli u to ime. Eto, imamo i snimljeno. Ja ću naučim luk da kupim. A do tad će Maja da nauči luk. Ovo, ali nećeš taj vin gledat, nijedan. Šta ja te mi pokažem. Nek je u Boga zdravlja i u Vučića mira. Biće svega. No, čekat ćemo stotku. Stotku, ajmo. U amanet, u amanet. Gotovo mu mesi tortu i peče kore i sve. Sa 102. Ara, sam je ovdje. Odi ovdje kaži. Što je slada. Da, da. Anči, ako ćeš idi ti tamo da duvaš isto. Anči, dođi ti ovdje. Duve, hoćeš mi idi da... Pa ne vidi ti sad mene. Pa ću da im stvari isti. Samo gasi. Mama, čujem! Mi smo kao navali. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Viki rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela,
živela i srećna na. Živela, živela i srećna na bila. Živela. Bravo, Viki. Stani ti ovde da se... Jesi zamislila želju, Viki? Jesi zamislila želju? Evo, i Stefan hoće da duva, kaže, hoću i ja da duvam. A znaš šta ćeš da pomisliš? Da baba Gorda pravi deda Branku tortu kad bude imao 100 godina. Eto. Živiš ti, živiš ti, što ti žele drugovi, drugovi. Drugovi. I komšije. I komšije. I komšije. Živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela. Bravo. Bravo, Stahije.